Veoma toplo na području naše zemlje biće i drugog dana vikenda. Ipak u kasnim poslepodnevnim i večernjim satima očekuje se nešto više oblaka koji će pojedinim delovima naše zemlje doneti kišu i pljuskove praćene grmljavinom. Očekuje se osetni pad temperature. Početkom iduće sedmice i do 10 stepeni svežije. U nedelju prepodne u većem delu Srbije sunčano i veoma toplo. Samo će u severnim i zapadnim, a posle podne, uveče i u toku noći i u ostalim krajevima biti promenljivo oblačno, ponegde sa kratkotrajnom kišom, pljuskovima i grmljavinom. Jutarnja temperatura od 16 do 25 stepeni, dnevna od 32 do 36 stepeni.